Poštovani studenti, nalazimo se u kliničkom centru, tačnije ispred odeljenja otorinolaringologije. Možete pretpostaviti ko nam je današnji uspešni sagovornik. Sa nama je lekar i profesor medicinskog fakulteta i možda jedan od najboljih poslanika u Skupštini Srbije. Najzaslužniji je za usvojenje zakona, Zojinog zakona, koji ne prestaje da bude human. Čovek kome je ispred poslaničkih privilegija bitan život običnih građana i njihovi problemi. Sa nama je danas gospodin Dušan Milisavljević. Želim vam dobar dan i dugujem veliku zahvalnost na odvojenom vremenu i za razgovor sa nama, s obzirom da znam da ste dosta aktivni i da gotovo nemate slobodnog vremena. Hvala vama na interesovanju i prilici da pričamo na mojoj klinici i želim da pohvalim takvu inicijativu, s obzirom da sam ja kada sam kretao i sa studijama, da bio dosta aktivan u studentskoj organizaciji na medicinskom fakultetu, tako da svaka čast i samo nas. Ako se ne varam, u decembru mesecu prošle godine ste izdejstvovali Zojin zakon da bude u Skupštini, da bude usvojen. Koji su tada bili vaši glavni motivi? Pa, Zojin zakon je, kako sam ga ja tada nazvao i Zojin ga i dan danas, to je zakon života. On je jako specifičan zato što prvo dolazi iz porodice koja je izgubila dete, koje je bilo nevidljivo za državu Srbiju, kao što su bila brojna deca do sada koja su bolovala od retkih bolesti. Jednostavno, roditelji nisu znali od čega njihovo dete boluje. Kada nemate dijagnozu, onda ne možete praktično ni da lečite svoje dete. I mnogi roditelji su na društvenim mrežama svoje Twitter naloge ili Facebook naloge nazivali nevidljivi ljudi, nevidljivi zato što ih država jednostavno nije videla, nije uočila u tim problemima koje su oni tada imali, a to je borba za dijagnozu. Kad nemate dijagnozu, ne možete da lečite. I upravo je to jedna borba koja je trajala godinu nešto dana. Meni je drago što sam deo tog procesa, drago mi je što je majka i otac male pokojne Zoje, što su izabrali mene da zajedno sa njima pravim ovaj zakon. Ovaj zakon je stvarno zakon života zato što je sažeo sve njihove probleme i preko ovog zakona će sva ostala deca koja bolu od retkih bolesti da imaju podršku države, da budu vidljiva, praktično mi smo ih učinili vidljivim. Ja sam ponosan zato što je ovo zakon koji je ujedinio sve političke stranke, po mnogo čemu ja kažem da je jedinstven. Jedinstveni zato što u jugoistočnoj Srbiji je Srbija po prvi put zemlja koja prednjači, ne ispunjava zahteve Evropske komisije, nego je nešto samo inicijativno uradila, što je dobro. Ovaj zakon se rame uz rame može svrstati uz slične zakone što ima Nemačka država, Nemački parlament koji je usvojio, Francuska i Velika Britanija, tako da ja sam ponosan što smo usvojili ovaj zakon. Zoja, nažalost, nije sa nama. A da li, ako pogledamo kakva je situacija, možemo reći da je ona ipak pobednik, s obzirom da će taj zakon koji ste doneli pomoći pružiti šansu drugoj deci koja boluje od retkih bolesti? Zoja jeste definitivno uspela da ujedini celu Srbiju. Zoja je bolovala od Batenove bolesti, jedne od retkih bolesti. Zoja, nažalost, izgubila bitku protiv teške opake bolesti, ali Zoja je s nama, evo i sada kad pričamo, Zoja živi. Zoja živi i Zoja je spasila i spašava decu koja je bolila od retke bolesti. Zoja na grčkom jeziku znači život. I upravo zbog mnogo čega je ovaj zakon, zakon života, Zojini roditelji i Zoja su simbol jedne borbe za dijagnozu male Zoje, kada je dijagnozu dobila u Londonu, gde su oni sami otišli roditelji sa svojim detetom bez podrške države. Nakon toga kreće njihova borba za lečenje male Zoje. Zoja gubi borbu sa životom, ali njeni roditelji pretvaraju svoju bol u jednu veliku energiju koja je pokrenula celu humanu Srbiju preko društvenih mreža, u razgovorima sa ljudima. Ljudi su jasno stavili poruku vlade Srbije i Ministarstvu zdravlja da je neophodno usvojiti ovaj zakon i definitivno jeste Zoja pobednik ovog jednog jedinstvenog parlamentarnog procesa, jer do sada retko smo imali prilike da neki zakon dođe iz porodice, da je građanski, da ga podrži građanska Srbija, humana, dobra Srbija, da ga predloži poslanik opozicije i da bude izglasan jedinstveno. Mislim, po mnogo čemu je on stvarno jedinstven i meni je drago što sam deo te jedne stvarno humane i lepe priče. Ajde da ne kažem koliko je bilo potrebno ubediti, već uveriti poslanike Narodne skupštine da je baš Zojin zakon potreban Srbiji. Pa, jeste bilo teško, vi ste svedoci da se u jednom momentu na dnevni red je, ja sam pokušao da stavim Zojin zakon na dnevni red i jednostavno, narodni poslanici nisu se izjasnili. To je dodatno iziritiralo građane Srbije zato što
U tom trenutku narodni poslanici i moje kolege u Skupštini Srbije nisu glasali ni za, nisu glasali ni protiv, nisu glasali ni uzdržano. Jednostavno nisu hteli da glasaju zato što, po mom mišljenju, nisu imali instrukcije svojih centrala stranka i to je dodatno stvarno iziritiralo građane Srbije jer su oni gledali kompletno taj proces. Ja snimak tog govora imam na YouTube-u i sam pregled tog govora na YouTube-u na mom kanalu je videlo više od 25 ili 26.000 ljudi. Preuzeli su ga jaki sajtovi i Facebook profili i Anonimusa Srbije i puno tih posećenih sajtova. Zoran Kesić u 24 minuta je pustio taj govor, znači Srbija je pričala o ovome i jednostavno vrlo brzo je sledio i odgovor države koja, moram da kažem što se tiče resornog ministarstva, nije bilo osporavanja, samo se gledao model kako će da se dođe do tog konačnog i završnog rešenja. Prativši vaše aktivnosti, ono što mogu da zaključim jeste da se redovno odazivate svim humanim aktivnostima, tačnije humanitarnim organizacijama, pa da li iz tog ugla, eto kao poslanik, kao lekar, profesor i kao građanin, možete da kažete da u Srbiji ima više pozitivnih ljudi i humanih koji žele da pomognu? Pa ja verujem i dalje u humanu Srbiju. Ja mogu da kažem da jesmo mi siromašan narod kao građani Srbije, međutim, građani Srbije su i te kako humani i na brojnim nekim situacijama su pokazali tu humanost i tu jednu pozitivnu energiju. Da li su to bile poplave, da li su to bile inicijative da se sakupi novac za Tijanu Ugljanović, da li su to bila koja humanitarna akcija, građani su ustajali, ustali su zajedno sa mnom iz ovaj zvani zakon, zajedno smo ga izglasali. Ono što je dobro, što postoji ta jedna prosvećenost srpskog naroda, koliko god nam je teško, mi odvojamo i zadnji dinar ćemo odvojiti ako je nekom potrebnije i to je dobro, to pokazuje zrelost srpskog naroda. Građani Srbije su puno puta položili test za razliku od test odgovornosti, test ljudskosti, test humanosti, za razliku od političara koji se uglavnom kunu u građana da rade nešto ime građana, a kad dobiju tu neku funkciju, građani jasno vide ko kako obavlja taj zadatak. Ja želim da kažem da je ovaj zakon jedan od zakona koji sam ja predložio, predlagao sam ja i neke druge zakone, predlagao ću i neke druge. Sad trenutno se borim sa Nacionalnim udruženjem roditelja deca obolela od raka, poznati je u Srbiji kao NURDOR, za jedan zakon, za jedno zakonsko rešenje koje bi omogućilo roditeljima deca obolela od raka i leukemije da imaju pravo da odstuju sa posla dok god traje njihovo lečenje njihove dece i da imaju 100% plaćenu nadoknadu za odstojanje sa posla u tom periodu. Ovo kad sam rekao, ja mislim da ste apsolutno razumeli. To su nekoliko rečenica koje život znače i ja sam presvećan zato što sve više građani imaju poverenje u ono što ja radim i ja ličnim primjerom pokazujem da u politici možete da budete i pristojni, da budete normalni, da se odazivate tim humanitarnim akcijima, da se uključite u jedan građanski proces menjanja i oblikovanja srpskog društva i srpske države. Ja nemam problem da kažem da ja imam puno prijatelje i poznanika i u Srpskoj naprednoj stranci i u SPS-u, kao što imam i u DS-u. Ja ljude ne delim po tome da li neko član ove ili one stranke. Ja ljude delim po tome da li neko želi da pomogne ili ne. Ja ljude delim da li neko u republičkoj vladi hoće da radi, da li neko u ministarstvu zdravlja hoće da radi ili neće da radi. Ja tako se ponašam, politiku ne mešam u ovo što radim, ja jesam praktično na političkom mestu i političkoj poziciji kao narodni poslanik, ali sam uspeo, doduše stvarno na neke mišiće, na neko svoje lično energiju i ponašanje, da se izborim da ja u parlamentu zastupam isključivo interese građana. Znači, ne interesuje me da li je to građan, da li je to član bilo koje stranke ili da li je to problem što ja idem kod ministra Lončara kao člana SNS, člana predsjedništva je SNS, znači ja idem u ime građana da pitam ministra zdravlja. Mene ne interesuje ko je član koje stranke, mene interesuje da on hoće da radi i da zajedno. Znači, to bi trebalo da bude recept i za ostale političare po meni. 30 godina iste politike, nebitno koje, da li je SPS na vlasti, DSS na vlasti, DS na vlasti, SNS na vlasti, uglavnom se političari iz vlasti obračunavaju sa opozicijom, opozicija pljuje ove koje su na vlasti i država nam propada. Ja želim da drugačije pristupam, ja tako i funkcionišem, ne vređam nikog u parlamentu, ukazujem na probleme i nudim rešenje.
Znači, ja nemam nameru da stanem, takvo ponašanje i takav rad će biti dok je god sam narodni poslanik. Pokušavam da skrenem pažnju javnosti da možete da budete narodni poslanik građana Srbije, a ne narodni poslanik Demokratske stranke ili Srpske napredne stranke. To je ključ razvoja demokratije u Srbiji. Znači, da građani biraju svoje prave predstavnike, a ne da građani biraju stranku samo po lideru, nego da biraju ljude koji će njih predstaviti u parlamentu. To je praktično san koji ja želim da dosanjam i da jednom trenutku Srbija bude takva država da ćemo glasati za svoje predstavnike i da ja znam da li će me Sonja ili Dušan predstaviti u parlamentu. Ja mojim građanima, mojim sugrađanima Niša, južne i jugoistočne Srbije se obraćam, ja se obraćam građanima Srbije, ja u njihovo ime radim. Ne u ime Demokratske stranke, nego u ime građana Srbije. Ja račun ne ispostavljam Bojanu Pajtiću kao predsedniku Demokratske stranke, nego građanima Srbije. I tu je jačina moje reči važna. Zato je moja poruka slušana i osluškuje se i u Republičkoj vladi i u Ministarstvu zdravlja, zato što ja pričam u ime građana. I do sada nikada nisam skrenuo sa tog puta. Znači, isključivo samo interes građana, ništa više. S obzirom da ste boravili na drugim klinikama u inostranstvu, šta je bio ključan razlog da ostanete ovdje u Srbiji i da radite kod nas? Pa ja jesam imao puno međunarodnog tog nekog usavršavanja i nekoliko studijskih boravaka u Americi i na klinici u Kaliforniji u San Diego i na klinici u Pittsburghu i na klinici u San Antoniju na Orla klinikama. Proveo sam nepune dve godine i u Švajcarskoj, na klinici u Cirihu, gde sam i bio i stipendista švajcarske vlade, uradio doktorsku disertaciju tamo, ali ipak sam se vratio u Srbiju i ja mogu da vam kažem da nisam zažalio. Meni je, da li sam ja nekako starog kova, ja moju Srbiju, moj grad Niš najviše volim, nekako se najprijatnije osjećam ovde i evo, ja vam kažem, znači nisam zažalio, iako sam bez problema mogao, stekao sam i priznavanje i diplome, pogotovo radio doktorsku disertaciju u Švajcarskoj, bez problema sam mogao da ostanem tamo, znači, eto, to je neka odluka koju sam, jedna od mnogih odluka koje sam donao u životu i za koje se, kako vreme prolazi, ne krajem, nego se potvrdilo da je dobro što sam to uradio, što sam se vratio. Da. Najavili ste u mesecu martu da ćete sa udruženjem osoba sa invaliditetom kod Ministarstva prosvete pokrenuti novu inicijativu kao dopuna školskom programu Knjižica Bontončić Budi drug. Šta su glavni ciljevi tog projekta i čemu treba da se, čemu se teži? Pa, to je još jedna od tih inicijativa koje ja radim u ime građana. Naime, Dragana Rodić, poznata Nišlika, jedna hrabra žena, jedna sjajna majka, jedna sjajna ženska osoba koja je po meni jedan od najvećih simbola borbe protiv barijera. Ne barijera arhitektonskih, nego barijera u ljudskim glavama kada vidite neku osobu sa kolicima, osobu sa invaliditetom. Da, ona je rekla, kaže, Dušane, vidim šta radiš, imam neku ideju, da li misliš da je dobro da napravimo to. I onda smo reč po reč krenuli da pričamo o tome. I mislim da je to jedna sjajna inicijativa koja će biti aktualna i ja sam siguran da ćemo i nju da izguramo. Cilj je da decu učimo od prvog razreda osnovne škole toleranciji. Mi smo društvo koje je u tranziciji, mi smo društvo koje je u jakom jednom brzom načinu života, funkcionisanja i svega ostalog. Poprimamo mnogo uticaja sa strane. Puno naši roditelji i građani ostaju od zbog obaveza na poslu, zbog obaveza nekih od kući. Znači, ne kažem ja da roditelji nemaju dovoljno vremena da edukuju dete, ali deca se edukuju preko interneta, deca se edukuju od svojih vršnjaka. I onda u jednom trenutku način života, nemaština, stvara jednu surovu sliku u društvu, pravi društvo surovim. Želja je naša da decu učimo o toleranciji od malih nogu, od prvog razreda. I upravo je taj mali bontončić, ta knjižica Budi drug, usmerena da deci prvog razreda ukaže, da ih uči da osobe sa invaliditetom postoje, da su oni isto ljudi koji žive život kao i mi, da su oni sa istim potrebama, da su oni u jednom trenutku imali neku bolest ili saobraćajnu nesreću i da su ostali u kolicima ili da ne mogu da vide, ili da ne mogu da čuju, ili da ne mogu lepo da hodaju. Znači, želja je da decu učimo toleranciju od malih nogu. Mislim da je to jedna dobra stvar i kao narodni poslanik se zalažem da kada krenemo, to će biti za jedno desetak dana, pošto se radi stilizacija ta
u štampari, kada se to oštampa, onda zvanično, ja kao narodni poslanik, tražim od ministra prosvete dopunu školskog programa i uključivanje ovog jednog malog bontončića u zvanični program, školski program za prvi razred osnovne škole. Ali opet ponavljam, sa jednom sjajnom ženom, sa Draganom Brodić, ženom koja je prva u Srbiji skočila iz aviona kao osoba sa invaliditetom, ženom koja je rodila dete kao osoba sa invaliditetom, ženom koja ima toliko pozitivne energije da ja nisam skoro sreo osobu ženskog pola koja je toliko jaka, hrabra, pozitivna, koja stvarno ruši sve barijere pred sobom. Za kraj bih vas samo još pitala, kako uspevate da uskladite sve svoje obaveze, s obzirom da ste i dobar profesor, dobar poslanik, dobar lekar, suprug? Pa znate kako, jako teško usklađujem najviše na uštrb svoga vremena, svog privatnog vremena, na uštrb svojih nekih možda i hobija i sportskih aktivnosti koje sam imao pre ovakvog jednog tempa, na uštrb svoje porodice, bez čije podrške ne bih mogao ni približno da postignem ni deo ovih rezultata. I stvarno pokušavam da na tim poljima, dok sam u Skupštini, se borim za građane Srbije, u radu na klinici, u radu sa pacijentima, upravo saznajem svakog dana šta su problemi građana, od toga da građani nemaju pare da kupe neki lek, ili da nekog leka nema, ili da neki aparat nije stigao, da neki aparat kasni sa tenderom. Znači, život se dešava tu oko nas. Znači, ja nisam izolovan kao klasični političari da sedim u Beogradu. Ja ne sedim u Beogradu. Ja sam u Beogradu prespavao samo 5 noći. Uvek se vraćam za Niš, u Nišu spavam, iz Niša krećem za Beograd, u Nišu radim na oralnoj klinici. Lekar sam bio, lekar ću ostati. Privremena jedna etapa mog života je poslanički mandat koji želim da iskreno i pošteno i radim i završim, i da kad ga završim, slobodno, pristojno mogu da prolazim Pobedinom ulicom i da kažem, da se pozdravim sa ljudima, da niko ne pokaže prstom, e, on je ukrao nešto, e, on, to je taj, znate one. Ne, ja sam Dušan Milisavljević, građanin Novog Grada, osoba koja želi da se bori za te neke male, obične, nevidljive, uglavnom nevidljive ljude. Administracije republičkih vlada se menjaju i dolaze različite stranke, ali aparat državni mora da bude humaniji i da bude pristupačniji građanima. To moramo da shvatimo, da mi kao građani moramo da tražimo, da nađemo ljude koji imaju hrabrosti to da pričaju. Evo, ja sam krenuo jednim, mislim, dobrim putem, zato što vidim da ima reakcije običnih građana koji podržavaju to, i mene ta podrška najviše interesuje i ona mi daje tu snagu da nastavim da radimo ovo. Ja se vama zahvaljujem na ovom divnom razgovoru i iskreno se nadam realizaciji svih vaših planova za naredni vremenski period. Tako da... Hvala vama, ja stvarno želim puno uspeha u vašem studiranju, svakako i u ovom jednom radu vaše studentske organizacije. To je nešto što je jako dobro za formiranje svesti, za proširivanje nekih vidika, ne samo da učite, nego da i kroz studentski rad u studentskoj organizaciji stičete neke nove kontakte, neka nova poznanstva, radite neke druge stvari koje nisu samo učenje. To je dobro u oblikovanju jednog mladog čoveka koji treba da bude stub društva koje je, nažalost, hramlje. Znači, bez podrške mladosti koja nas napušta, koja vrlo često odlazi i posao traži u inostranstvu. Znači, puna podrška vama i vašem radu, jer sam i ja, to je, time mogu da završim, više nego bio aktivan u studentskoj organizaciji, možda je i tu bio koren mog, tog nekog i kasnije političkog rada. Ja sam bio predsednik Saveza studenta medicinskog fakulteta u Nišu i u jednom periodu i predsednik Saveza svih medicinskih fakulteta bivše Jugoslavije. Lep period, kad ste mladi, kad ste student, sve vam je lepo, a pogotovo u toj bivšoj Jugoslaviji, za razliku od političara koji su raspačavali našu zemlju, mi smo se kao studenti, kao studentske organizacije više nego lepo družili. Nije bilo bitno ko je iz Sarajeva, ko je iz Zagreba, ko je iz Skoplja, ko je iz Niša. Tako da, samo napred. Hvala što ste sa nama podelili vaše iskustvo. I dragi studenti, čuli ste profesora, doktora i poslanika gospodina Dušana Milisavljevića. Neka vam ovakvi ljudi budu uzor. Želimo vam uspešan ispitni rok. Do sledećeg viđenja. Veliki pozdrav.